Ele! Ele cu cum ne vrozna, ai cu! Ca cu ce mi doiti? Ele cu ce mi doiti? Ne znam pobrzo što da mu napravim, očite ću mu gisvam, gotovo. Ne možem kuća. Ele, ai cu, ave si. Ele, si te nervivo glata mi se vlezeni, ne možem. Nervite mi se napravljeni vaka kako žila za lovenje ribi, za lovenje, me umrlo čovjeko. Kaj najdov da se umažam za nego toliko što me saka, ja le levo bajro kako me saka, ja. Ja znam, ajde v ovoj tako zemam trupeco. Ne neko će mi dojde sega, da smislam što da mu napram. Ne znam što će mu napram. Pa su taksi ako mi dojde koji dava parite po taksa. Go nema. Ne znam prvo što da mu napram. Da go tepam tu kam među drvata, da go zapretam ovde kam među lisijata, da ne go najdi nikoj. Bele, ili sam so kamen! Kajte ne! Ili ne idi! Elaj, elaj, tu kad sam, elaj, elaj, nas krično! Elaj, elaj vamo, elaj! Kajte ne! Ete dojde! Od kaj idi čo? Od kaj idi čo? Elaj, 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 elaj! Teka, elaj! Kaj elaj, od tu kad, tu kad mi neće da dojdam. Po ovaj pat neš od kaj idam. Lele, odvaj na noce sedam. Sakaš sega da ne sediš na noce? Lele, a uvijem, a tu! Na koj me tu? A možeš znaš od kaj idam, znaš koliko mačno mi je? A je moram ti ulaz ili kako? Znaš koliko sam u Malakcan? U Malakcan, sad kite do Malakcan. Kaži što moraš tu kada me nosiš u ovije tajne mjesta? Tajne mjesta? Kad što se ruša zgrada i kad što se grada novi. Tvoji mjesta se ovije! Sakaš se ga su vas u kalto da zemam da ti racepam glata na dve? Aj, žošto, žošto! Žošto da ti pukna dve te četiri, žošto da ti pukna to će te zelenikav. Čekaj malce! Aj sam odberi si kako ti umriš. Odberi si sam. So su kalo to te zemam. Da te zemam so kamen po glavi ovoj kameno. Da ti ja skršam bilicata. Ili sakaš onda da te zakopam kaj gumice. Ova se sula. A? Čo sakaš? Ma zašto da me ubiješ? Zašto? Zašto da me ubiješ, gospoda te ubije. Allah da te sjeći nadve tebe. Mori, zašto me kolniš onapre? Zašto što? Što je ranam doma? Za petlata buckata ovde te donesom da ne... Što me donese ovde? Da ne slušat na bajrokom šite. Moraj toliko vreme zajedno na ista pernica spijame. Ne znev deka si terorist. Ja terorist? Terorist si. Da... Amori, da nego dočekaš od endeno. Ja terorist. Amori, mene vojska ne bezedo, zašto što su... Tu stragan! Podaleko... Koji ja terorist? Zastani, kaj te pištolo da go vidam? Pištolo bombite vadi je! Eme go, pištolo podu se bombite! Sakaš da ti ispopuka? Ali pa ura... Su se bombite? Majko, na cela nevroza si zna smeja. Amori, to pištol go, vikaš to pištol, če to na voda praskaj ne? Amori, kaže žena... Amori, zastani! Zastani, ne mi menvaj tema! Amori, daj od 27 nanoce, ne... More! Seki ti kažem jasno i glasno. Toliko vreme sne zajedno, ne znev deka si terorist. Cijelo vreme mi vikaše drva šećac si. Amor, to sam kažiš o... Što dozna deka sam terorist? Što dozna? Seki ti pokažam, evo ja. Nemoj, ne giva je dojkite. Umreni luge, nekam da gledam. Sakaš da ti ja iskršam glata ovde, alak da te sjeći na dve, a bre... Ajde mori da se begame, ajde nemoj da sejam pojke na noze. Sega će ti pokažam korpus delikates. Evo gi dokazite, evo gi! Šo je ova? Vidi, livče napišano na sranski jazik i tuka koliko jedan, dva, tri, četiri, pet pišeci! Ha? Koji će go ubivaš, terorist jedan? Kaj go najde ova? Go će i pod pantolomite, kaj go najde ova? Amori, ova je receptat od doktorot. Ti kjora se li nesi kjora? Ova se čepčina za hemoroidite! Miskina evo bolene!